Recite nam u čemu je značaj ovog novog izdanja i šta su praktično dopune knjige koja je objavljena još 2003. godine. Najkraće rečeno, već poslednje dve godine na tržištu nije bilo prethodnih izdanja i baš je bila potražnja za njima. Pre neki dan mi jedan poznanik kaže: gde mogu da nađem tvoju knjigu, pa ovo je više strašno. Jedan mu je tražio 6.000 dinara za knjigu. Polovno, verovali. Ja sam umro sreće, ono kao, pa nije važno da sam toliko slavan da je otišla na 6.000 jedna knjiga. I tako da sve u svemu, izdavač Skvadra Grup se rešio na ovaj poduhvat izdavanja ponovnog. I ja sam iskoristio onda priliku da malo tekst doradim, ipak su to godine prošle, neka nova iskustva, neka povratna informacija od čitalaca se dobila, gde sam bio negde možda premalo opširan, negde previše opširan, neka objašnjenja nova, dodao sam fusnote za sve pojmove koji bi eventualno bili nerazumljivi ili manje razumljivi, tako da imamo sad tu jednu novu knjigu, što bi se reklo. Tako da ovo četvrto izdanje bude na neki način jedan novi početak i u novom formatu i tako da. Ja sam zadovoljan kako izgleda knjiga i kako je to i kako je primljena. Već je nekoliko stotina primjeraka otišlo za ovih nedelju dana, verovali ili ne. Evo, ovo je skoro 10 godina od objavljivanja knjige, pa podsjetite nas malo kad se pojavila, kad je prvi put izašla, da li ste očekivali takvo interesovanje i svakako se sećate kakve su bile reakcije tada na ovo nešto neobično na našem tržištu? Pa to je u svakom slučaju jedna neobična roman, neobična knjiga. To je bilo, stvar je to izašlo decembru 2002. godine, pa onda Štampar, tad Galeb Grup je bio zatrpan kalendarima i onda, u stvari, je to izašlo pred samu Novu godinu, ali se zvanično računa 2003. jer su tad bile i prva promocija. Za čas se sećam možda one čuvene promocije u pozorištu, kad je Vlada Lazić to napravio na opšte čuđenje svih, stvarno. Najbolja promocija svih koja je ova knjiga imala i kasnije. Tako da, ja sam očekivao da će, mislim, bez lažne skromnosti, da će knjiga biti ipak dobro primljena, je neobična. A i mnogim prijateljima sam dao određene delove na čitanje, pogotovo ovim koji su i likovi u knjizi, tako da bilo je tu sugestije, bilo ovog onog, ali je neobična je knjiga, pitka za čitanje i očekivao sam da će biti, ali baš toliki uspeh da će postići, to sigurno nisam. I dobra je ta interakcija koja se stvorila. Knjiga me upoznala sa mnogo novih ljudi, mnogo poznanstava, mnogo prijateljstava, tako da otvorila mi je potpuno jedan novi vidokrug u celoj priči, tako da 2000, sad se ne sjećam, pa prethodno izdanje je bilo 2007. ili 2008. godine, tako da je dosta tu prošlo i ali u posljednje dve godine nije bilo nigde na tržištu. To je stvarno ovako, meni je drago, ali sada ipak je to. Jer mogu kritičari da pričaju i da im se sviđa i ne sviđa, ali ako knjiga nije prihvaćena od čitalaca, džaba, onda možda za neke druge generacije, ali ipak je to umetničko delo. Ipak se piše za publiku, kao i film. Ako je dosadan, ako ga niko ne prihvata, pa čemu onda? Da li ga je pravio režiser za samog sebe? Tako je knjiga. Ona je ipak pisana za čitaoce. Nije za mene pisana samo. I ja volim da je po neki deo pročitam, pa kao, pazi, ovo sam ja napisao. Sećamo se da je
nekim sticajem okolnosti bila zabranjena u Hrvatskoj, jer ste pokušavali jednoj čitateljki da je dostavite. Da. Ima li i sada interesovanja, pošto srpsko tržište ipak je malo, a dobro se razumemo sa okruženjem, da li vam traže knjigu? Najprostije rečeno da, jer traži se u svim, praktično u svem govornom području srpskom. Sad su, ima interesovanja od dijaspore da izađe i napolje, pa ćemo vidjeti, radi se na tome. Onda već i gledam i po sajtu, ima interesovanja baš iz Hrvatske, Bosne, pa i Slovenije, pa i preko, praktično kad gledam onaj izveštaj dnevni, sajt je posvećen iz celog sveta, tako da ima sad, treba da ga prevedem, malo sam tu, ne stižem, ima neki delovi su prevedeni, tako da vidjet ćemo. Znači, ova knjiga jeste već prevedena, sad je na lektorisanju, je, ali na to je na englesku, ali dobro, to je sad još, što bi se reklo, na dužem štapu, pa vidjet ćemo kad šta bude. Dobro, ostali nastavci otkrića koji slede, šta je sa njima, šta sada pišete? Pa, nastavak otkrića je saznanje, onda ide spoznaje i sad radim na četvrtom delu. To je jedna celina, ta četiri romana. Otkrovenje, taj četvrti deo, sad njega pišem, ali trenutno mi izdavač tražio rukopis za drugu knjigu za saznanje i sad na njoj najviše radim, da je, jer ona je, ima još više teorije nego otkriće, i tu moram te pojmove da prosložim, da dam fus note, objašnjenje. Tu tačno imam informaciju od čitalaca gde su, ono što bi se reklo, zaglavljivali, gde stanu, kao, e, čito sam, znaš, došao sam onog dela, dosadno ti to mnogo, pa, ili da preskočim, ili da idem dalje, tako da moram to malo, najbolje ta informacija direktno od ljudi. Tako, to pa je kako sad. To doživljavate kad knjigu koju ste već napisali treba da pojašnjavate? Da li ste možda bili u želji da brzo ona dođe do čitalaca, da ste prenebregnuli te stvari? Moglo bi tako da se kaže, a u stvari priče biti da je to neka teorija koja je meni dobro poznata. I onda nisam siguran šta ko razume, šta ne razume. I onda, ali sad mi je lakše kad vidim šta su, gde su ljudi ono imali primedbe. Da, očigledno knjigu zanima i širi krug ljudi, da, različitih, da. Da kažemo, nivoa obrazovanja i intelekta. Ali, pa jeste, tako su i pisane sve ove moje knjige, ali je, baš za onu publiku, ali ima dosta teorija i to su štiva koja su multidisciplinarna, tako da svako se nađe u ponekom delu, nekom razume, ali, jer u drugoj knjizi je cela pravoslavna liturgija romanizovana, što ima puno pojmova koji nisu, i meni je trebalo dosta dok sam to proučavao, dok nisam prihvatio taj rečnik crkveni, religijski, ali mislim da je liturgija nešto što stvarno zavređuje da bude ovako malo šire predstavljeno, jer najdraže mi je kada čujemo od ljudi koji su čitali taj deo, kaže, sad kad odemo na liturgiju nije nam dosadno, sad znamo šta se dešava tamo, a ne ono, popovi izlaze, ulaze, nešto tamo pričaju nerazumljivim jezikom, a nama dosadno. E sad nam nije dosadno, više znamo tačno šta se dešava. I tako, to mi je najbolja kritika. Sad sam još malo pojasnio to da bude još razumljivije. Tako da, mislim, u septembru će izaći ta saznanje, taj drugi roman. Da prođe malo odmor i dok ja stignem da to pročešljam još malo. Vaša dela, kažu, prvenstveno su filozofsko-političko štivo. Šta god to značilo. Šta god to značilo. Kako, što se tiče motiva i onoga kad sednete da pišete, koliko dnevne stvari
političke, pa i neke u nekim drugim oblastima utiču na vas, izazivaju da istražujete te neke oblasti koje vas zanimaju, a široka je oblast zanimanja. Pitam vas zato što gotovo unazad decenijama živimo u jednom dobu koje onako često su previranja i razni događaji na političkom i na naučnom planu. Evo, malo pre sam vas pitala kako doživljavate ovaj priču o Higgsovom bozonu, koja je svet ovako prilično zaokupila poslednjih dana. Dobro, da. Pa sigurno da je tako. Niko ne može ostati van svakidašnjice u kojoj živi. I ovi moji romani su želja da podelim svoja razmišljenja sa drugim ljudima. Još davno kad sam počeo da pišem, ali sam to počinio kao nekada, tako kažem, naučne radove, ozbiljnije. Pa da, mojim drugarima i oni kažu, pa super ti ovo, znaš, malo ti ovo dosadno. Ja kad uzem da ga ja čitam ponovo, pa je ono stvarno dosadno, i meni dosadno, kamo li tek nekom drugom. I onda mi padne na pamet da to bude sve u formi romana, kroz dijaloge, kroz neku radnju, da se lakše to pročita. I baš otkriće je u stvari neka istorijsko-politička osnova 20. i 21. veka bi se tu mogla naći, neko moje viđenje te priče. A sigurno da utiče i dnevna politika, ali ne previše, više neka globalna politika koja nam se dešava i u svetu i kod nas, i te neke refleksije te politike na ona dnevna naša dešavanja. Tako da, što kaže Goran, ako ne znaš što će da bude, pa pročitaj kod Duleta u knjizi, to tamo stoji. Tako da, to mi je drago da sam mnoge događaje predvideo ovde, baš mnoge. A što kažete za ove fizičare? Ja nisam fizičar, samo sam pravnik, ali mislim da je ovo Higgsov bozon, mnogi će mi zameriti, ali neke je to moje samo mišljenje, jedna smejurija, da moraju da opravdaju one pare koje su potrošili silne tamo i sad izmišljaju nešto, a super zvuči ovako kad se kaže, ali to je pojam koji je davno poznat, ali realno niko ozbiljan ne veruje u to, nego to je da se zvanična nauka ne želi da prizna postojanje etra, i onda izmišljavaju, da vam kažem, sve i svašta. Tako da je to neka druga, kažem. I oni sad raspravljaju o da li postoje čestice brže od svetlosti, a Tesla je to patentirao. Znači, priznat mu je patent pre 110 godina, to može se naći. Ja sam i na sajtu baš ceo patent izbacio. Ljudi vide, oni raspravljaju o tome da postoje čestice ili ne postoje. Pa, mislim, ta nauka je postala sama sebi više svrha koja, ne znam, ne znam dok li će tako, jednog dana će se smijati deca ovoj priči, ali dobro, sve u svoje vreme. Možda i nisam u pravu, kamo sreće da taj bozon stvarno postoji, ali dobro, vidit ćemo. Zimu ste imali i jedan možda ne izlet u poeziju, recite nam kako ide vaša knjiga pesama. Prošle su meseci i predstavljali ste je. Pa dobro, ja sam zadovoljan. Više, da, baš je dobro prihvaćeno, baš dobro. Ona je malo skuplja, jer je luksuzno izdanje, malo skuplja je u maloprodaji, tako da, ali opet, pored toga, evo, ako je ostalo možda od one ukupnog tiraža od 400 komada, ako je ostalo 50-ak, znači, jer treba da ima još u ovim Laguninim knjižarama, Delfi su to preuzeli, još neke knjiže, stvarno više nemam informacije koliko, gde se šta nalazi, ali tu je više nego dobro prihvaćeno, baš dobro, i onaj disk koji je prati, tako da mnogo mi se ljudi javlja, pa kao ti, odakle ti znaš da pišeš pesme, ja, kao, jer to je malo sinonim za nešto neozbiljno, kao ti rukovodioc, direktor, pa da pišeš pesme, mislim, pa to.
odakle sad ta problem. Ali ja sam zadovoljan, iako sam u nekim ozbiljnim godinama života, drago mi je da mogu da pronađem sebe i u takvim stvarima. Ne moram biti uvek ozbiljan čovjek. Da li vam još dolaze tako stihovi, evo, dok radite na prozi? Pa i da i ne. Nešto, to bio jedan period sad. Tu i napišem po neku pesmicu, to je još onako samo za kompjuter, ali biće, po neke sam izbacivao i na, predstavljao i na fejsu, ali dobro, to je još, sad sam u ovom štivu, sad sam u toj oblasti da završim moje romane i da napravim jednu celinu od njih. Već je vreme, ja mislim da će do kraja godine i ovaj četvrti roman izaći. Sve zavisi od toga koliko budem stigao da radim. Dobro. Hvala vam na ovom razgovoru, pa čekamo i četvrti deo i za okruženje te jedne celine, da kažem. Hvala vam.